Ćao ljudi! Ćao ljudi! Sad ćemo da vam otkrijemo kako je ovo Španjolče došlo u Srbiju. Pazi sad ovo, ajmo! Pa jeste ljudi, ja sam došla u Srbiju, u Beogradu, pre 5 godine, po prvi put kao na leto. Ja sam se oduševila sa Srbiju i onda svaki godina dolazim jedna nedelja. Počela sam da pratim sve Instagram i sašla jedan dan jedane slike od Grame Svetog Save. Kod sam mi stavila na moj profil i Andrija napravi ove slike, onda smo krenuli da pričamo i evo tu smo. Nije španska serija, a srpska serija. Istina. Da. Ili smo na odmor, pošto svoje tata familija je sa Zlatibora, Sirogojno, i onda smo otišli tamo i smo proveli po prvi put komplet lepinja. I onda, pošto ja obožavam da spremam hrana, uvek u Barcelonu sam radila u velike restorani, obožavam da spremam. Imam želju da živim u Srbiji kod Andrija, da budemo zajedno. I on je iz Smederevska Palanka, gde ovde nema komplet lepinja. Pa za mene je bilo čisto, znači, nema, volim da spremam, volimo svi komplet lepinje, svi znamo šta je. Pa učila sam na Užice receptura i sam donela u Smederevska Palanka i posle smo pravili neki dodatak. Yes. Prošuta i suvog mesa, koji to nije baš neke iz Užice, varijante. Ali da, tako smo bili na ideju. Idemo mi na Zlatiboru po malo sve, po malo, mi ponesemo, donosimo kajma, neki sir iz Užice, baš Užice, pretop isto korizmo iz Užice, da. I suvog mesa iz neki mali selo da se zove Krive Reke, koje tu se pravi domaći, onda uvek se trudimo da sve bude baš sa Zlatibora. Yes. Stvarno, trudimo se da prosto, to je i ljudi posle godinu dana koliko radimo, prosto oduševe se ukusima, ja mislim da je to baš zato što se trudimo da oni budu uvek domaći, lepi i spremljeni onako na neki stari, tradicionalni način. Andrija, ti znaš da ljudi sa ovih prostora uglavnom žele da odu u zemlje Evropske unije, ali vi ste eto odlučili da živite u Smederevskoj Palanci. Kako? Bili smo iskreni jedan prema drugom. Mi smo pitali jedan drugog gde bi ti volio da živiš, kako ti vidiš svoju budućnost? I onda smo se posle složili da mi vidimo sebe u jednoj tako kući, nekoj, kao na nekom selu da živimo. Prosto negde udaljeni od velikih gradova, od gužve, od buke. A eto, Palanka je jeste jedan mali gradić, ali u suštini meni i Laji ovde mi imamo sve što nam je potrebno. Ovde su naši prijatelji, porodica, ljudi nas vole. Moja nije, ali... Tvoja nije? Moja nije, ali ja volim Smederevska Palanka isto. Jeste. I eto, prosto nije nas to sprečavalo da ovde neki život započnemo. Ja i ona volimo ovaj gradić, volimo prosto tu neku, taj neki mir i prosto lepota života u tome gde se ti osjećaš dobro. I onda, eto, složili smo se da to bude ovde. Me se sviđa ovde puno stvari. Za meni stvarno je mnogo lakše da ovde živim i da se osjećam dobro. Ljudi je divna, sa duša, uvek da ti pomogde, ti dolazi, evo ti častim kafu. Ja, znaš, iz Barcelona to nije baš... Nije česta pojava. Da, i ovde ljudi su puno osmeh kod mene, ja stvarno sam se oduševila, to prvi ljudi. Pošto je naravno videla sam baš tradicija, religija ortodoksa, pa imate drugi kao je slava. I to mi je dao nekako kao neka, ne znam, duša. Ja sam uvek kažem, Andreja, za mene Srbija ima duša, to ja ne vidim u Barcelonu. Da. Kako ljudi se pomogde, naprimer kumšinica, pa neki drva treba da iseće i dolazi kumšinic da pomogde. I to stvari stvarno meni dolazi na dušu. Da. Šta više mi je bilo teško, ovde možda je bilo prvi jezik, naravno, ja sam došla u Srbiju, nisam razumela ništa, moji... Level of srpski bilo nula. Da. I onda naravno pa dolaziš da živi, pa plus otvoriš biznes. Trebaš baš sve da razumeš, to mi je bilo malo teško. Ali posle godinu dana, okej, učim nije, svaki dan. Nije okej, iznenadila si sve srce i mene isto, tako da... tako da je više nego okej. Iako nema more, pored kojeg je oduvek volela da se opušta, i u Smederevskoj Palanci našla je svoj kutak za odmor. Kada im obaveze dozvole, Andrija i Laja zajedno prošetaju kraj jezera. Ima da je u velikoj meri zadovoljna izborom mesta za život, neke stvari ipak joj pomalo smetaju. E, kako vozi auto? Malo, zbog mišljenja, malo brzo ide. Kako parkiraju isto, možete i vi da vidite, znači gde ljudi treba da ode, tu parkiraju auto i to u Barcelona ne može ni 2 minuta tako i ovde nema problema, to je normal.
Ne znam. Čudno ti je sigurno ona naša tradicija kad se žene pa sviraju. E, jeste, jeste, da, baš tako. Ovdje imamo blizu crkvu i stalno vidimo, naravno, kad se ljudi žene udaju i tako dalje i one naše običaje, da. Ne znam. Prvi put sam se uplašila. Da... Svi ovako puno se čuje auto, šta da. Se desi? I onda... A ona, da, ona je uplašila, još Andrija, šta je ovo? Je rekao, polako čovječe, to je samo slavena. Da, sad sam se navikla, Jana, to je sve. Na Lajinu selitbu u Srbiju najteže su se navikli njeni roditelji, koji su, kako kaže, sliku o našoj zemlji stekli kroz prizmu ratova. Ali sada, nakon posete Smederevskoj Palanci, lepše slike o Srbiji otišle su put Barcelone, gde svake godine jednomesečno odu Andrija i Laja. A kako je internet glavni krivac za njihovo upoznavanje, svoju špansko-srpsku priču i segmente iz života rado dele sa brojnim pratiocima na TikToku, koji je bogatiji za par koji ruši predrasude i pomera granice. Mami! Mira! Hola! Pues eso, estamos en la tele, por eso no te contesto. Besito!